I pozdrav svima ljudi, danas otvaramo ovaj tu Lego set i sastavljamo naravno, a pomoći mi moja sestrična i da, idemo se baviti na posao. Pa evo ga, ona je tu, ajde idemo pozdraviti gledatelje, ajde. Evo ga, i sad to otvorimo. Zašto? Tako, neće, oh. To, pogledaj to, bam, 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 koja knjiga, dobro, mi ćemo to sad raditi. Tu je ovo tu motor, sad još trebam puno detalja. Evo, za sad je prošlo pol sata, sad radimo ovu tu muvalicu, dobro nije muvalica, ali to će biti ono, znači će ovako, ovako James Bond. Čekaj, sad što ne ide tako? Aha, ide, ali ne ide. Ne znam čemu će to točno služiti, a vidjet ćemo. Evo ga ljudi, skoro pa smo gotovi s ovim tu, još evo ga Ema ide složit gume. Evo ljudi, ovo je gotovo sad s ovim tu. Ovo tu vam je kao prikolica, a da ovak, ali to se znam dok se vozi. I onda dođete tu, okrenete ovo tu. I okrene se ovako i možete lancirati motor tu gore. Onda s forom. Da, a ako hoćete da se baš motor prevozi tu, trebate uzeti ovo tu, stavite tu. I ovako na ovu tu rupu od ovog motora i eto ga, imate motor koji se može prevoziti i ne može baš pasiti. Ovako. Nastavit ću ovo raditi dok pojedem palačinke. Thank you.
Evo ga, sad je ukupno prošlo 40 minuta i onda, da. A prošlo je tako brzo da nisam ni skužio uopće. Evo me nazad, ljudi, mogao sam ja to sve dovršiti jučer, ali nisam htio zašto guš mi je da radim više dana. I evo ga, što sam napravio jučer, i ovo tu ima vrata koje se mogu otvoriti, jedna i druga, i ova šajba i sve to. I sad tu pretpostavljam da će se nešto radit, pa da, idem ja nastaviti to onda. Tada, gotovo je. E, baš je super, ovo se, znači, wow. I pogledajte ovo. Ovo tu je sva smeće od toga.